Putopis u bojama Mediterana, o ostrvima, morima i moreplovcima na digitalnim grafikama Biljane Popović sada je i pred Piroćancima u Gradskoj galeriji, u postavci i sladoled od kaktusa. Svaka ova grafika je vezana za neki moj doživljaj, neko sećanje, neke utiske, ukuse, mirise, boje sa putovanja. I upravo je ta ideja da ja te sublimirane utiske, znači ne opisno, ne sad da opisujem te događaje, nego da izvučem onu njihovu suštinu i da ih izrazim bojom kroz jednostavnu geometriju, jednostavnu kompoziciju, ako me razumete. Znači, bez opisa, bez bukvalnog nekog pozivanja, citiranja nekih događaja, nego suština ta, tako da se ovde neki radovi zovu, recimo, sladoled od kaktusa, deluju kao neki pirotski čile, tamo neka šara, ali to je taj sladoled od kaktusa sa Tenerifa, njegov ukus, njegova boja, čarobna, ružičasta, koja je postala ta grafika. Sve to prikazuje na grafikama rađenim u vektorskom programu, koji joj je navodi otvorio nove mogućnosti u njenom umetničkom izrazu. Svaka tačka, svaka kriva linija, svaki oblik je u stvari jednačina. Sad, ja to ne znam, nisam matematičar, ali znam šta to znači za mene u praksi. Znači da mogu da ga povećavam motiv i da smanjujem bez da ga da narušavam njegovu tu kristalnu čistu liniju. Znači, nema tog raspada, može da bude minijatura veličine markice na pismu, može da bude ogroman bilbord, znači ovo sve može da bude smanjeno na veličinu markice i na veličinu bilborda, veličine koliko štampač dozvoljava. Bez da gubi na rezoluciji, dodaje autorka, do pre nekoliko godina bila je posvećena uljima na platnu, potom je zakoračila u novi mediji i nove tehnike, čiji je rezultat i izložba u Pirotskoj galeriji. Ide i korak dalje. U postavci Polje kaktusa su objekti, a naredni korak su, kaže, instalacije. Ovo je njena prva izložba u Pirotu. U vreme kada je studirala, profesor na fakultetu bio je i Čedomir Krstić, po kome se i zove Pirotska galerija. Uz boje Mediterana na grafikama i note. Otvaranje izložbe obogaćeno je kompozicijama koje je izveo pijanista Jovan Ašković.